E sad moram da stanem jer ovo je trenutak kada kreće frustracija, nerviranje, sekiranje, ne spavamo po celu noć. I onaj trenutak kada ja poručujem delove, tačnije, glave sam odneo na obradu, kao što sam 1000 puta rekao u MR. Onda sam trebao da im kupim gumice jer oni nisu imali na stanju, mislim, rade više automobile nego motocikle. Onda sam ja, pazi, naručio gumice i one su kao stigle posle 2 nedelje i pazi ovo, 4 gumice. Zašto? Okej, 4 ventila, ali 2 cilindra. Znači, 4 ventila na 2 cilindra. Uopšte nisam nervozan i rekao sam, dobro, ajde pustite još 4, stići će sutra, eventualno preko sutra, danas je sreda. Počeo sam da bagujem. Trebale su da stignu i, kažem, danas odnesem do MR-a, on je eventualno sutra ili u petak, najkasnije mi je motor tu. To je plan. Na laseru sam radio komplet dihtunge, pošto ništa nije imalo, sve je bilo lepljeno dihtung masom. Majstor. I sad se čujem sa kolegom i kaže da gumice još uvek nisu stigle. Tačnije, da momci iz AXA nisu ni danas to doneli. Pošto je, evo, ovako mala kesica i pošiljka je mala, pa oni to smetnu negde u magacinu i onda jebi ga zbog cele situacije sa poštom i ovim celim sranjem. Ja čekam gumice 2 nedelje. 2 nedelje stoji motor ovako. I ja kažem, ok, krenut ću da radim rad. Međutim, znaš, sad stojim na... Pazi ovo, pazi ovo, pazi ovo, pazi ovo, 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 ovo. Ja nisam po... uopšte. Znači, uopšte, baš sam onako chill, bleđero, sve mi je potaman, pentagram... Pa ja ništa, skuvam kapu, stanem na centar pentagrama i... Ne znam, možda... neke više sile bace gumice. Evo ovako, pošto sam se iskulirao, popio kaficu i za danas u planu mi je da spakujem celu mašinu, naravno bez glava. Opraću sve ove delove, skinuću ovaj stari dihtung, tačnije ovu diht masu, staviti ovaj novi dihtung, imam takođe diht masu, probat ću da koliko toliko pa da počnem sa celim poslom. Pazi ovo, bre, pazi ovo. Pa gde ti je dihtung, sine? Dobro, ceo plan je da čistim ovaj ovde deo od starog ulja, naravno i ovu deklu. Stavim dihtung, ponovo sve predihtujem i... Jedna stvar, tačnije dve, riknuo mi je ring light, a i kartica me zezana GoPro. Imam još samo ovaj prednji cover, tačnije dekli, sa poklopac za kvačilo, neću dihtovati, tačnije neću lepiti,
samo stavljam diktung, pošto se menja kvačilo. Tako da, za danas bi trebalo da bude to to. Ja sam preumoran, još ovo i kraj. Pa nek traje GoPro dok traje.